Kako diši? Na usta. Pozdrav dragi gledalci, dobrodošli u Playcast. Ja sam Teodora, sa mnom je danas Aleksandar Manja, koji vam je vjerovatno poznat ukoliko ste gledali naše Playcon videe. Zdravo Aleksandre, dobrodošao. Volio bih da me zoveš Manja, da počnemo od toga, hvala ti, da. Tako me stvarno svi zovu, znači od pamti veka. I sad kad mi neko kaže Aleksandar, uglavnom se ne odazovem jer mi baš nije u potpunosti jasno na koga misle. Ne daj Bože, Saša, Sale, Aca, na to već vadim nož, ali znači slobodno možemo Manja. Kako tebe zovu? Mene? Pa uglavnom me svi zovu Teodora ili baš me zovu Teja. A, onako, kao na Discordu. Da, kao na Discordu ili, ne znam, s temom tako zove. Teja baš. Da, okay. Sa J ili, da, sa J uglavnom. Okej, okay, dakle Manja i Teja pričaju danas. Da. Okej. Okay. Reci mi, pa mislim, sem što si voditelj na našem Playconu, ti si gamer. Od kad si ti u gaming svetu? Pa gamer jesam, ali znaš šta, kad kažem gamer, ja mislimo striktno na neko ko igra video igre, jel tako? Ne mislimo nužno na neko ko ih pravi. Da. Pa mislimo od uvek. Kad sam bio kod Dragomira Leka u Insert Coin podcastu, pričali smo nešto malo opširnije o tome, ali neki kondens cele priče bi bio, znaš ono, mali si, imaš svega nekoliko godina, zanimljive su ti stvari razne u životu, između ostalog pojavljuje se taj neki kompjuter za koji ti nije u potpunosti jasno kako je moguće da jedan televizor ima mogućnost da nešto što ti uradiš, on reflektuje tu promenu. I ja mislim da u principu krenulo tako što sam kod nekoga na poslu bio, da li kod svoje majke, da li kod svoje tetke, jer znači, nalazili bi se neki računari po tim kancelarijama i slično. I sad ti računari su uglavnom služili za poslovne potrebe, za potrebe obavljanja posla, da li je knjigovodstvo, da li je procesovanje teksta i slično. I znam da je na nekim od tih računara bilo neki kako su se tad zvale i kako ih mnogi danas zovu, samo što ja baš to ne odobravam, igrice na kompu. I sad kao igrice na kompu, dobro, okej. Okay. I onda sam vremenom skontao šta znači igrice na kompu. Bile su razni neki naslovi koji ljudi vjerojatno da i danas pamte. Bili su Blues Brothers, bili su Lost Vikings, Supaplex, stvari poput toga. Dakle, govorimo o ranijim 90-im godinama i sad to je mene dosta opselo. Počelo da mi interesuje na nivou toga, čoveče, ovako nešto postoji. I onda, srećom, moji roditelji su 96. godine uneli kompjuter u kuću. To je bio 486-ica, dakle kompjuter sa 80486 procesorom. Ne sećam se više, mislim da je 16 MB RAM-a imao. Dobro, da si toliko sećaš. Da, ali to ti kažem, namjerno sam rekao opselo me, zato što je počelo da me ne samo interesuje, nego to je bio predmet moje opsesije. A inače, by the way, kao klinac, imao sam potpuno čudne fetiše i obsesije prema ono random stvarima, tipa prema rotacijnim svetlima na policijskim kolima, a aha, samo plave boje. Aha. Hodnici od liftova, te neke stvari su mene potpuno opsedale i nemam pojma, to bi sad neko možda u psihoanalizi mogao da mi malo bolje objasni šta mi je koji đavo bio. Neko ko se bolje razume u to od nas. Neko ko se zapravo razume, da. I da me malo profiliše, da mi kaže ti sine, je davno trebalo da budeš. Ono, ta košulja samo od pozadije se zakopčava. Tako da, znaš, baš me opsedilo. To što kažeš, ono, dobro da se sećaš, sećam se stvarno. A sećaš se sigurno i ti. Koji su tvoji početci bili? Pa moji su isto, mislim, naravno isto sam bila mala, samo sam ja mnogo mlađa. I dobila sam kasnije računar, to je meni bilo 2006. 7. Tako recimo. I isto su to bile neke igre, ali tada je bilo na diskovima se donosilo. Internet smo dobili znatno kasnije, recimo 2010. i 11. Aha. Tako da moji su mi donosili ono, posle posla kupe nam neki disk i brat i ja onda sedimo i igramo po ceo dan. Ono, terećeni smo prvi put. Prvi dan smo uspeli da zabagujemo računar potpuno. Znači, ne znam šta smo sve otvorili, na njemu nismo znali da ugasimo sve to, niti da ugasimo, da smo onako kao dva jadnika čekali mamu da dođe se posla da nam ugasi sve to. Ali u principu ni brat ni ja se ne odvojamo od računara još od tada. Mislim, on sad radi i kao programer. Ne bavi se konkretno video igrama, pravi je na fakultetu, ali sad više se bavi sajtovima. Ali oboje smo nekako ostali u toj sferi, kao sa računarima. Da, znači i vas je to možda ne opsedalo u potpunosti, ali bavili ste se time baš. Pa da, nismo baš opsednuti, ne sećam se svojih specifikacija od tad, kao jedno znam iz ovaj računar sada, ali za taj ne mogu da se setim stvarno. Dobro, tu negde oko 2006. otprilike mogu da naslutim šta je, vjerojatno i ostali mogu da naslute manje više ako su bili da u to vreme. Sem monitora koji je bijeli velika kanta. Ono. Bio je katodni, jel? Da. Upo strava, zakačila si taj period. To je baš super, čoveč. Super da znaš šta znači imati ono 20 kila otprilike na stolu na monitor.
pomerati ga je bilo, to je bio praktično imobilijar, znači stoji tu i da. Baš lepo. Ne pomera se. Da. Eto, znači i ti si u tim nekim svojim ranim, znači negde pre 10. godine života, ma tako da, nešto. Možda sam bila preškolsko tada. Oh, wow, dakle, 5-6-7 godina, jel? Da. 5-6, da. Tata dolazi po mene u vrtići kao da vidi šta sam ti donao u kući. O. Ja dolazim i kao ne odvajamo se više. Pa šta si pomislila kad si vidjela to? Sa komp, jel? Da, komp. Pa ne znam, ono kao... Kad si tako mali, vidiš kod drugih kada igraju neke video igre i onda tebi bude zanimljivo, onda ti uglavnom gledaš njih kako igraju i sad kad imaš potpuno sam, uglavnom kao tad što smo uspjeli da ga zabagujemo, ne znaš šta radiš na njemu, da. Ali naučiš vremenom. I mislim da je to neki okej uzrast za decu u tom vremenu, da počinju da se uče da rade na računar. Par te osnovne stvari. Da, mislim, sećam se da mi je dosta rano u životu jako mnogo značilo to što sam se počeo družiti sa kompom dosta rano u svom životu, jer ja sam 99. godine otišao u Peru da živim godinu dana s roditeljima i tamo proveo vreme u principu bez kompa, ali kompova je bilo u školama u koje sam išao, koji su bili u principu dosta stari i bila je tu prednost da, pored toga što si morao da savladavaš taj španski jezik, barem znaš neke stvari da radiš pa si mogao da pokažeš drugima pa si tako nekako pravio društvene interakcije koje su te tamo pomagale su ti u tom nekom uklapanju u sredinu koja je toliko različita od ovoga ovde. I onda kad se vratio tada u Beograd 2000. godine, mislim, ja sam jedva čekao da se vratim iz tri razloga. Mislim, tamo su mi baka i tetka, tamo su mi drugari i tamo mi je komp u Beogradu. Kad sam se vratio, komp, ovo, ono i kao ja, super, sve strava, međutim za ti godinu dana su se stvari toliko promenile da ste vrlo brzo morali da dođe novi komp i tako dalje i tako dalje. A inače ta 486-ica koju smo imali nije imala sound blaster, odnosno nije imala zvučnu karticu, znači da komp nije mogao da izbacuje bilo kakav zvuk, osim na onaj PC speaker što pišti, ako znaš šta mislim kad upališ komp, ono što pisne, samo je taj speaker. Ne znam, preskočila sam taj deo. To, u principu se to i dan danas ugrađuje kao neki failsafe, ali kao neki davač signala u slučaju da nešto sa matičnom pločom nije okej. Okay. Kada se podiže računar i slično, čuje se kada ti to upališ, mada to vjerojatno više i nema toliko. Ali ništa, prosto hoću da kažem da je... da je bilo vreme kada se nije podrazumevalo da kad kupiš komp spreman si da na svaki mogući izazov sa time. Nismo imali optički uređaj, dakle, za puštanje diskova, nismo imali sound blaster za renderovanje zvuka iz računara na analogne izlaze, odnosno na zvučnike pasle. Nismo imali ni zvučnike, to smo sve vremenom kupovali, a sećam se da sam ja kupovao diskove sa igrama pre nego što sam imao optički uređaj, misleći, ok, jednog dana ću imati optički uređaj, pa ću ja sve ovo moći lepo da igram. Znam da sam The Curse of Monkey Island kupio tada i stavilo mi na stolu i čekalo vreme da može zapravo da se igra. Tako da, u svakom slučaju, moj ulazak u gaming je verovatno kao i svačiji, evo i tvoje, i mnogi koji se zanimaju ili bave videoigrama, pretpostavljam da na sličan način su imali neki origin story kao gameri. Pa da, i prethodni gosti koji su bili u ovoj emisiji slične su nam priče. Jeste, a baš to slušam, super, super mi je što si pričala sa svim tim ljudima, mnogi od njih ja poznajem i super su mi. I onda kad oni kažu u principu iste stvari kao i ja, onda razmišljam, ok, potpuno je nebitno koliko godine imaš, tvoje odrastanje je dosta ličilo na moje, naše odrastanje su dosta ličilo, to je baš super. I sve nas je danas dovelo do sličnih profesija, mislim, u sličnom smo svetu svi. Da. Šta ti konkretno radiš danas vezano za gaming? Pa, video igre su odavno deo mog života, profesionalno, očigledno, pre svega lično, zatim i profesionalno. Ja sam počeo da se bavim dizajnom zvuka u video igrama negde oko 2010. godine. Dakle, ja sam upisao Fakultet dramskih umetnosti 2009. Na smeru za snimanje i dizajn zvuka sam bio sa idejom da se jednog dana bavim video igrama. I naravno, ja sam to upisao i iz ljubavi prema muzici i muzičkoj produkciji. Tako da nekako koincidiraju te neke silne stvari, koincidira muzika, odnosno zvuk, pa zajedno sa video igrama. I to je nekako uvek su se ti paralelni tokovi vodili zajedno. U jednom momentu su se sreli, dakle 2010. godine kad sam počeo da radim zvuk za video igre, uglavnom kao freelancer, to su bile neke sitne igričice za mobilne uređaje, neki pokušaj, neki modovi, neki slobodni projekti sa prijateljima, i učesnicima nekih radionica koje sam pravio početkom 2012. odnosno sredinom 2012. godine. I onda 2014. se pridružujem ekipi iz Apex Entertainmenta, nekadašnjeg, današnjeg Playrix RS, koji su me zvali, to je kompanija koja je mene zvala da budem njihov dizajner zvuka za video igre u Beogradskoj kancelariji, pošto inače on je izvorno iz Novog Sada. Pa sam se pridružio njima, tu sam radio zvuk za video igre za vrlo specifičan jedan žanr koji se zove Hidden Object Puzzle avanture, odnosno hope, tako zvane,
što su point and click avanture namenjene vrlo specifičnoj publici koje, i to je žanr koji se jako dobro prodavao tad, pre nekih desetak i malo više godina. Tako. I također sam radio dizajn zvuka za igre koje su bile u odeljenju za istraživanje i razvoj te firme. Dakle, istraživanje i razvoj bi značilo eksperimentišemo sa drugim žanrovima koji nas trenutno ne izdržavaju i nisu nam finansijski isplativi, ali možda budu jednog dana. Tako da sam se tu uprobao i raznim nekim drugim žanrovima. Prema tome, otprilike tako je počelo bavljanje razvojem igara. I sad, ono što, da se vratim u stvari na tvoje pitanje, danas je moje bavljanje video igrama svedeno na, u suštini, management u vrlo opštem smislu. Ja sam prestao da se aktivno bavim dizajnom zvuka 2017. godine kad sam napustio Apis Entertainment da bih otišao u kompaniju Game Credits, gde sam bio event manager, a to je kompanija koja nije pravila igre, već proizvode koji su se koristili u igrama i za igre. I onda mi je ta prilika koju sam zaista vrlo rado prihvatio odvela na tu stranu da danas sa dizajnom zvuka radim vrlo malo, ali postoji neki drugi delovi, neki džepovi moje ličnosti koje se bave zvukom i za igre i za medije generalno. Ali ne kao dizajner zvuka, nego kao organizator događaja iz te oblasti i tome slično. Tako nekako. Na kojim igrama si do sad sve radio? Okay, ako možda se setiš. Da, mogu bi da se setim, ali fazon je u tome da, moja prva igra, mislim, na kojoj sam radio u životu, zvala se Santa Talking HD. To je bilo, znači, znaš šta je Talking Tom? Znam. Okay. Ova igra bila napravljena da bude bukvalno kao Talking Tom, dakle ispred tebe je neki molim? Ja ne znam odakle je ovo došlo. Ispred tebe, da me razli sad da kažem. Znam, skontala sam. Znaš kao? Pa, Santa nije Paradise. Pa nije, ali nekako je crven i završava se na Z. Ne znam, si potpuno suluda asocijacija, ali ispred mene je tako neki Deda Mraz. Ne znam, dobro. Biće ovoga još. Ispred tebe je tako neki Deda Mraz koji stoji i gleda te onako debelo i fazon je u tome da ti njemu nešto možeš da kažeš pa da on ponovi tu neku frazu ili ne, nije bila fora da ti ponovi frazu, to je Talking Tom radio, nego je ovaj Deda Mraz je imao fazon da možeš da mu ukucaš neku poruku i da ti on da smisleni odgovor sa nekim vrlo jezivim glasom, pošto je bio neki text-to-speech algoritam koji je radio dosta. Zvučao je nekako tipa, kako ono beše, ti mu postaviš pitanje, Santa, could you please tell me a joke? I on bi rekao, why is six afraid of seven? Because seven, eight, nine. Bukvalno, i kao stojiš i kao, ovo uopšte je zabavno. To je bio taj fazon sa Dedom Mrazom i onda bila je to fora, pa si mogao da ga pipneš po stomaku, da se on smeje, pa je mogao da pipaš tako neke stvari po ekranu, pa dođe Grinch, gurne Deda Mraza, on tu nešto bude malo zao, pa možda pričaš sa Grinchom. Pa Grinch onda ode. I tako, generalno, bio je više neki kao sights and sounds nego što je bila sad neka ozbiljna igra. Ali meni je bila prva igra na kojoj sam radio i to mi je bila baš velika stvar. Jer sam radio dominantno sa ljudima, ne dominantno, nego isključivo sa ljudima koji su od mene stariji po 15 godina. I to je bilo onaj, oni rade posao, oni se bave biznisom, oni od mene imaju zahteve, ja moram to da ispunim, a ja klinac koji je u fazonu na faksu, želim time da se bavim, ne znam baš u potpunosti kako, i pokušavam tako neko s njima da izađem na kraj. To je bilo dosta lepo. Tako da to je bila moja prva, mislim, igra. Naravno, ako isključimo razne zezancije i modove ranije u životu što sam radio, menjao glasove u raznim igrama, da li u Wormsima, da li u Warbladeu, tamo nekdo oko 2005-2006. godine, pa i ranije. Ali prvi projekat je bio taj Santa Talking. Onda fast forward do Apexa. U Apexu fora sa tim hopa igrama je što su se one hiperproducirale. Dakle, ti bi imala... Apex je, ja mislim, u jednom momentu imao, sad ispravit će me neko u komentarima pišu, ali nekih 15-ak naslova. Dakle, imaš igru koja se zove Myths of the World, Emerantine Voyage, Mystery Case Files, Dead Reckoning. I sad takvih naslova je bilo, ja mislim, između 10 i 15, možda 12, 13, tako nekako. I svi ti naslovi su imali nastavke. Taj Mystery Case Files je imao tipa 15 nastavaka, s tim što Apex nije radio svih 15 i nema ni veze. Uglavnom, radio sam tad na igrama to u tom žanru, a sve se one međusobno razlikuju po nekom vibe-u. Evo, ovdje imamo neki pastoral i igra koja je u tom nekom maniru bi se zvala Myths of the World, gde je sve tako nekako magical, whimsical, epic fantasy i tako nešto. I sve ima taj nekakav
mistični, tajanstveni prizvuk i šta ja znam. Onda imaš, kako se biše zvao, Final Cut serijal koji je bio, sve je bilo smešteno u taj neki filmski hronotop, u neki art deco, u taj neki fazon recimo 20-30 godine u Americi, u Njujorku, taj neki fazon. Pa si onda imala Mystery Case Files koja je bila tipična detektivska priča sa nekim uplivima okultnog i tako, tome slično. I sad, igre na kojima sam ja radio, maltene na svim igrama sam radio, samo ne na svim nastavcima. Dakle, znam da sam sigurno radio na Myths of the World, na Emerantine Voyage, na Dead Reckoning, na Sea of Lies, na... sad će ljudi iz Apexa imati ono kao udarac nostalgije, s obzirom da je tad prošlo desetak godina. Da, rekao sam Mystery Case Files, jo, bože, više ne mogu da se setim tih naziva. Dead Reckoning sam rekao, ja mislim. Uglavnom, teško je zapamtiti koje je sve tačno, jer kada si u okruženju koje hiperproducira, nije ti mnogo važno na čemu tačno radiš dokle god si ulokovan u taj žanr, ako kapiraš na što mislim. Dakle, ako radiš igru koja ima egipatsku tematiku, nemaš mnogo šuštanja drveća jer drveća nema. Znaš, i tome slično. Jel to ima nekog smisla? Ima. Da. Jesi li možda nekad igrala neku point and click avanturu ili čak možda hopa igru? Nisam igrala, ali sam, mislim, videla dosta. Pravila sam vide, pravim ove kratke vide. Uh-huh. I za PlayZine i za sve ostale. Videla sam različite igre, ali nisam konkretno igrala. Da. To je vrlo zanimljivo zbog toga što je taj žanar naglo nekako, nije on umro, ali naglo se povukao iz tog mainstreama, da tako kažem, jer on je specifičan po tome što njega je specifična demografija volela. To su američke domaćice između tipa 35 i 55, 65 godina, tako nešto, koje u principu imaju muževljevu karticu i sede gajbi. Znaš, i rade kod kuće. I njima je $20, 14 do $20 plate tu igru. Igraju je sigurno neka 4 sata, super se zabave, bude im strava i to je to. Što je bilo jako zanimljivo zbog toga što za nas kao dizajnere zvuka je bilo važno da razumemo ko su ljudi koji to igraju, zato što nisu voleli da čuju određene zvukove. Znači, zvukovi u određenom spektru čujnom njima jako smetaju. Škripavi zvukovi, neki ljigavi zvukovi i tome slično. Naravno, to mnogima smeta, ali u nekim igrama je to vrlo svojstveno. U horor igrama ne možeš bez neprijatnosti audiovizualne. A one to zaista nisu volele. I to je bio ozbiljan problem, kao ovo moramo da menjamo zbog toga što naše dame ne vole da čuju tako nešto. Tako da, to su bile te igre. Onda je u Apexu također bilo tog research and development odeljenja, gde sam radio kao dizajner zvuka, muzički supervizor i glasovni glumac za igru koja se zvala Althora, koja je bila VR igra za mobilne uređaje. Sad ne znam, možda se gledalci sećaju, neko vreme je postojao Samsung Gear VR, odnosno tih nekih head-worn rigova, gde ti možeš da staviš to na glavu, staviš mobilni telefon u to i onda imaš neko mobile VR iskustvo. I tako jedno smo mi napravili 2017. godine za Oculus platformu, odnosno na Oculus Store-u se to prodavalo, tad se zvalo Oculus Store. Ja mislim za $7 ili tako nekako. Iskustvo koje traje možda 45 minuta i onako slatko je, dosta veliko, prostrano, onako malo naučno-fantastičko, dosta naivno urađeno, ali je bio lep projekat zato što je bila super ekipa s kojima se to radilo, prijelo je dosta, radio sam kao glasovni glumac, to mi je ipak bila isto neka super prilika, tako da eto. Bilo tu raznih mobile igara za Apex Entertainment takođe. U to vreme Spiny Core, Nom Nom, jaoj bože, ne sećam se čak i nekih od tih naziva, QB, Jumpy Jack, tako nekako. Ali zaista i baš mnogo ima. Jer to ti kažem, kada se mnogo radi na nekim naslovima i na nekoj produkciji, onda malo izgubiš nit u stvari šta je ono na čemu radiš, jer je turnaround jako kratak. Dakle, radiš na ovoj igri nedelju, dve, tri, završiš posao, ideš na sljedeću, ponekad radiš i u paraleli. Tako da, ali trenutno, da konačno ja malo poentiram, trenutno sam deo tima koji se zove Alt Future, koji je beogradski, baziran u Srbiji, tim u potpunosti nezavisan i samoodrživ, koji se bavi razvojem svojih igara. Ima konkretno dve igre. Jedna se zove Switch Cars, koja je objavljena 2016. godine u Early Access na Steamu i čiji je Early Access zatvoren, čini mi se, 2021. Kasnije 2021. Još važnije od Switch Carsa je igra koja se zove Derail Valley, što je simulator vožnje voza za PC i za VR koji je u Early Access od 2019. godine i to je igra od principu od koje se studio izdržava, dakle od komercijalizacije tog naslova. To je, mislim, predivan naslov koji je konstantno u razvoju, on je i dalje u Early Accessu i bit će još neko vreme i stalno ga nadograđujemo, ali suština je da je to igra oko koje je okupljeno više desetina hiljada ljudi, ako ne i nek
po koja stotina hiljada ljudi koji vole vozove i simulacije i tome slično. I tamo sam u svojstvu nečega što mi zovemo operations manager, ali svodi se na to da sam ja osoba koja radi na poslovima koji su oko produkcije. Dakle, unutar produkcije imaš tim koji pravi igru, a onda imaš mene zajedno sa direktorom Slobodanom Stevićem, koji se brinemo pojedinostima koje u suštini okružuju to sve. Da li su u pitanju pravni poslovi? Mislim, ja nisam pravnik, ali sam neko ko uzme to u svoje ruke i onda nađe načina da se određene stvari reše. Tu je također community management, tu je također PR. Naravno, sve se radi u saradnji sa Slobom Stevićem zbog toga što on vrlo čvrsto drži ruke na volanu te kompanije. I onda... Tako da da, nije zvuk, ali je jako uzbudljiv posao i to je razlog zašto na kraju krajeva se mi družimo i na Playconu, zašto su mi organizacioni poslovi vremenom postali mnogo draži od dizajna zvuka. A za nekoga ko je laik u toj sferi, da li bi mogao ukratko da mi opišeš ceo proces kreiranja neke video igre? Pa mislim, ako se to maksimalno apstrahuje, suština je da imaš fazu u kojoj nešto osmišljavaš, fazu u kojoj nešto napraviš i fazu u kojoj to nešto ponudiš. To je možda najkraće rečeno. E sad, to važi za bilo koji proizvod na svetu. Specifičnosti video igara jesu u tome da zahtevaju od tebe da razmišljaš, kao neko ko pravi video igre, da razmišljaš o tome na koji način će se igrati ta tvoja igra, odnosno kako će korisnik stupiti u interakciju sa time što ti praviš. Kako bi se pravila jedna igra? Pa mislim, ovo je vrlo, vrlo sad šturo i jako se menja proces zavisnosti od vremena i iskustva i od prosto stanja sveta i stanja tehnologije. Tako da ovo sad što budem rekao je veoma šturo i u principu moglo bi se tumačiti i kao trivialno. Suština je u tome da postoji sistem pravila koje mora da se definiše, koji se zove game design. Dakle, dizajn igre, odnosno šta je ono što će se igrati u toj igri. I taj sistem se postavi tako da se testira nekakav osnovni takozvani gameplay loop oko toga. Kako igranje same te igre impaktuje tvoje emocionalno stanje, bez obzira na to kako to nešto izgleda. U toj fazi stvari su i dalje na nivou kocke, lopte, kapsule, prazan prostor, bez računarske grafike kako znamo u video igrama. Dakle, vrlo esencijalne stvari da se testiraju osnovni koncepti ideje u oblasti game dizajna da bi se uopšte primetilo, utvrdilo zapravo, da li tako nešto uopšte vredi praviti. Tako da ja bih rekao da se polazi od toga, hej, želim da napravim nešto što bi se igralo na taj način. Naravno, neko može i da počne od ideje, želo bi da napravim igru koja je bolja od ove. Ili želim da napravim nešto potpuno novo, što je ono false positive gotovo uvek. Ali zato kažem, start može da bude bukvalno bilo šta. Strava stvar u Wild Futureu, recimo, kad je Sloba Stević započinjao rad na Derail Valley, na igri koju sam spomenuo, na kojoj radimo trenutno, on je primetio da na tržištu simulatori vožnje voza su uglavnom jako loši. I hteo da napravi nešto bolje. I napravio je nešto bolje. Dakle, to je bila njegova inspiracija, njegov vetar u leđima. Simulatori vožnje voza nisu dobri, ja to mogu da uradim bolje, evo kako ću. I onda je nešto počeo sam, pa je nešto počeo sa prijateljem, pa se to onda polako razvilo, danas do tima od više od 10 ljudi. Tako da, osmišljavanje nekog game dizajna. Nakon toga bi se možda moglo razmišljati o tome kako bi to moglo da izgleda, pa kako bi to moglo zatim da se proširuje. Pretpostavljam da u nekom momentu ljudi razmišljaju o tome da li tu video igru može da okružuje neki narativni tok ili čak možda ne da je okružuje koliko da je prožima. To opet jako sve zavisi. Ako govorimo o Disco Elysiumu, Disco Elysium je ništa bez narativnog toka, a s druge strane Tetris je sve bez narativnog toka, zato što Tetris to tehnički nema. Naravno, neki sada teoretičari umjetnosti bi rekli da Tetris ima narativni tok, ali suštinski u Tetrisu cela suština u tome da se snalaziš u situaciji koja ti je novo nastala. Dakle, u suštini svojevrsni test inteligencije. Tako da, nisam siguran koliko detaljno želiš da ulazimo u upravljanje video igara, ali moja suština je, dobro, ok, možda bih samo zapravo zaključio taj proces, dakle, priprema u smislu osmišljavanja game dizajna, sprovođenje toga kroz neki programski kod, kroz neki vizuelni art, kroz dizajn zvuka, i tome slično. I na kraju sad kad se ta neka celina zaokruži i prozove gotovom igrom ili dovoljno gotovom igrom, da izađe na neki Steam Early Access na primjer, onda se to dakle nudi nekom tržištu i pokušava da se progura do publike koju tu igru treba da igra. Inače, nešto što ja mislim da je apsolutno ono, a priori u celoj toj priči je da kad god neko počne da pravi video igru, da se pre toga zapita zašto to uopšte radi. Mislim, to zvuči potpuno trivialno, ali fakat je da se ljudi
uključujući mene, je to je razlog zašto ja ne pravim igre, zbog toga što imam suviše poremećenu pažnju da bi tako nešto radio. Ali ljudi se zalete i kažu hoću da napravim to. Zašto? Pa ne znam, hoću. Voleo bih. Znaš, ja to želim zato što da. A onda oni naprave tu igru i dođu, uspeju nekako da je naprave, dođu do momenta da je izbace, da je ponude nekome i niko neće da je igre, onda se smore. I onda napuste u potpunosti video igre, onda krive sistem, državu, otkud znam. A cela suština je da nisu postavili prava pitanja u samom startu i da su zahvaljujući tome došli do tog stepena konfuzije da su bili slepi pred sopstvenom željom da naprave igru. To je u suštini onda samim tim njima bilo test ličnosti, test sposobnosti, radije nego želja da ponude nešto novo na tržištu. Tako da još jedno, dizajniranje igre, formiranje igre u neku igrivu celinu i njeno zaokruživanje i nuđenje na tržištu. Rekao bih da su te tri faze ono što prožima apsolutno svaki product development i pogotovo video igru, a specifičnost kod video igara je u tome što taj tvoj proizvod mora da dođe do nekoga ko će to da sedne i provede određeno vreme s tim, što nije garantovano, što ne znači da će da prođe dobro, što ne znači da će tebi da donese ikakvu komercijalnu dobit, ali to otprilike tako nekako izgleda, ono kako bih ja rekao. Opet kažem, dosta šturo. A da li možda imaš savjet za nekoga ko bi se bavio nekim delom tog cijelog procesa kreiranja igre? Bukvalno samo jedan, a to je znaj šta želiš da radiš. Mislim da ako sam nešto skontao, jer to je bio moj problem. Ja sam dobar deo svog života proveo u totalnoj konfuziji misleći da sve što čovjek radi, radi zbog toga što ima neki unutrašnji nagon koji mora da izađe napolje. Mislim, to je cool, to je suština i umetnosti na kraju krajeva, ali ako govorimo o video igrama kao nečemu što treba da bude komercijalno isplativo, jer ako želiš to da pretvoriš u svoj posao, ne možeš da živiš od ljubavi baš, mislim, možeš, ali ispod mosta, onda pretpostavljam da je najvažnije zapitati se u stvari to što ja sad pravim, zašto ja to pobogu uopšte pravim. I to nije samo pitanje apropo video igara, nego ljudi, ja mislim da u životu često propuste da sebe pitaju ta neka ključna pitanja i onda se nađu u nebrnom grožđu kada dođe moment da naprave neke velike odluke u životu ili velike iskorake. Tako da, prvo i osnovna stvar, znajte zašto želite da pravite igru. Jer svi to mogu u suštini, ali niko to ne može da uradi, mislim niko, malo ko može to da uradi na način koji bi publika, tako reći, očekivala da kada dobiju to nešto što si ti pravio, da se oni malo zapravo zabave tu, da kupe tvoj DLC, da kupe tvoju igru, da te podrže na neki način i tome slično. Ali mimo toga, sve ostalo se da rešiti, samo taj prvi zamajac. Spomenuli smo već više puta Playcon. Kako ti se čini sad da si na drugoj poziciji, da nisi na mestu voditelja? Aha, pa super mi je, da. Zapravo veoma mi laska i hvala puno na pozivu, Teodora. Drago hvala što si došao. Naravno, i mislim, vi ste mi super ekipa i mi se družimo od 2020. godine. Povezala se Ljubica Garić i drago mi je što Playcon opstaje, uprkos svemu. Playcon je u vreme COVID-a u principu bio jedina konferencija koja se bavi video igrama, a da je redovna. Dakle, to je bio svojevrsni safe haven za sve nas kojima je bilo važno da ostanemo u toku šta se u Srbiji dešava u video igrama, pošto se čutalo dosta, ljudi su bili malo nesnađeni, ali uglavnom super je osjećaj i volio bih to da ponovimo nekom prilikom, tako da eto, možda budeš moja gošća na Playconu. Zapravo to nije loša ideja, čoveče. Sad na ovom zimskom. Da bome. Šta misliš da će biti na Gamesconu, Playconu? E pa koliko znam hoće, nešto sam skoro razgovarao sa Lakijem i mislim sad, da, rekao mi je da će biti. Da. Koliko informacija smijem da podelim? Kako? Kao koliko informacija smijem da podelim? Ne, nego zašto se bukvalno pristavljaju? Da, imam trenutno 4 govornika zavezana za Playcon. To je negde oko polovine, za Playcon. Tako da, koliko ja znam, dešava se sigurno, što je razlog i što sam zavezao te govornike. Ali vidiš, Teodora, nije loše da razmišljamo i u tom smeru. Sodio, ne znam koje su tvoje afilijacije sa video igrama, sve, pa da... Pa ja ne radim sa video igrama kao aha, ti, nisam u tom procesu, ali sa ove druge strane gde recimo ja isprobavam neke video igre ili drugi isprobavaju, a reprodukujem to što su oni isprobali, aha, sa te strane sam ja više. Sad ne znam koliko je to interesantno za Playcon da napravimo part 2 ovog razgovora tamo. Bilo bi vrlo, vrlo zanimljivo zapravo, da, i onda to sve splajsujete na kraju jedan na video. Na kraju stavimo na TV sve za... Da. Da. Tako da super je, hvala ti puno, stvarno super biti ovdje. Hvala još jednom što si došao. Reci mi, da stižeš da igraš još nešto pored cijele ove priče i posla, da li stižeš uopšte danas da gejmuješ?
Boga mi, osjećam se lično uvređenim s ovim pitanjem. Šalim se zbog toga što... Ja to polazim od sebe, koliko naravno, ja stižem. Da. Naravno, potpuno te kapiram. Vidi, svi koji se bave pranjem video igara, verovatno će ti reći da ne stižu da igraju video igre, što u principu jeste tačno. Ti kad provedeš sa jednom video igrom dobar deo svog radnog vremena ili čak provedeš ne neposredno sa njom, ali unutar tog sistema gde je to ipak tema, dođeš kući i onda razmišljaš o tome kako imaš mnoge druge stvari da uradiš u tom trenutku, mislim, pogotovo ako si samostalan, već ja sam već jako dugo u svom samostalnom sistemu i, znaš, kao, veš će ostati neopran. Ali bukvalno. Bukvalno, veš će ostati neopran. Sviđa mi se što si poentirala to sa, ali bukvalno. Znam kako. A znaš kako? E pa onda šta ja ti kažem? Dakle, stižem koliko mogu. Poslednje što sam igrao onako dosta manično je bio StarCraft 2. Zato što, ne znam, iz nekog, ja nisam tip koji mnogo voli strategije. Ja ne igram multiplayer igre i generalno sam jako orijentisan na single player i na horror igre i na te vrste iskustva. Dakle, ne nekakav prožimajući iskustva koje ne moraju nužno ni biti video igre. Ali StarCraft me je baš bio opseo i onda sam tokom ove i prošle godine lešio prvi StarCraft remasterovan, naravno i Brood War, i zatim ono, Wings of Liberty, Heart of the Swarm i Legacy of the Void, što sam završio evo sad pre nekoliko meseci. Tako da StarCraft sam baš ono zalešio, bio jednu godinu dana u kontinuitetu. The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom, koji dalje ne mogu da... Ne, sporo ga igram užasno, ali to je zbog toga što čim vidim da postoje neki crafting u igri, ja se povlačim. Crafting, te neke razne mogućnosti koje što ja volim da mene igra dovati ovako za nos i sprovede skroz i kaže vidi sad ovo, vidi sad ovo, aj sad kući. Znaš, ja sam, volim to. Volim naravno i iskustva koje su malo nelinearna, malo tako interaktivnija. Malo koja igra me opseda na taj način. Recimo The Stanley Parable mi je bila jedna takva igra koja je potpuno nelinearna, ali mi se jako dopala. Tako da, znači ove dve, skoro su prijatelji iz Bohemian Pulp objavili Let Bygones Be Bygones, ekipa iz Novog Sada, igrao sam to. Izašao je Silent Hill 2 Remastered, za njega sam rekao ok, u novembru 7 da ga igram konačno, jer znam da ako sad to budem uradio, da ništa neću raditi drugo. A ide Gamescon i Playcon. A ono da bi stvar bila još više seksi, to je da događaj koji ja organizujem svake godine koji zove Audio Forum za dizajnere i zvuke i muzičke producente se odvija u principu isto kada i Playcon srećom, pa je Playcon ove godine 22. do 24. novembra će biti Gamescon, je li tako? U hangaru. E, to je strava. Zbog toga što će meni Audio Forum biti malo posle toga, ali prošle godine sam mislio da ću da krepam. Dakle, skoro pa u isto vrijeme. Dakle, bukvalno se naslanjalo dan za dan sve. I White Nights u Beogradu je bio na kome sam prisustovao, Playcon na kome sam radio i Audio Forum koji sam organizovao. Znači, to su bile tri stvari. Mene to prošle godine toliko istreslo da što sam stariji i što više sedih imam, to mi je manje privlačna ta ideja da toliko baš back to back naslanjam sve stvari. A jesi ti biti na Gamesconu? Ti kažeš da si na Gamesconu u svakom videu, to sam baš primetio. Da, ali ja sam svake godine na Gamesconu, samo što od prošle godine konkretno radim, a pre toga sam dolazila samo da se zabavljam. Ništa a, stvarno? Da. A što radiš na Gamesconu? Koje su ti ingerencije? Pa sa novinarima se družim malo više, sa ljudima koji dolaze da prave reportaže ili live vide. Ja sam PR. Sa njima pričam. Okej. I pomožem gde što treba u organizaciji. Okej, strava. Vidjet ćemo se tamo, kogod da dođe, vidjet će i mene i tebe sigurno. E, šta misliš, evo sad će biti to u hangaru, jesi bila kad u hangaru ranije? Jesam. Na koncertima nekim ili kako? Pa više na nekim žurkama. Na žurka, aha, 2000 and late i te neke stvari. Ne. Tehno više. Tehno. Da, meni je hangar super za to, ali ne mogu uopšte da zamislim kako će to izgleda na Gamesconu, ali držim fige, zaista je hrabar potes. Pa da, bio je nedavno Boško i pričala sam sa njim Gamescona. Da. I on se složio da će možda biti zanimljivije u odnosu na sajam to što gaming setup će biti malo bolje, u smislu mračnije je u hangaru nego na sajmu. Da. A i drugačiji organizovan prostor, ne znam da li si imao priliku da vidiš mapu, sad ćemo da vidimo to, uskoro će Gamescon. Nekako čini mi se da je prostor malo bolje raspoređen. Sad, da li ćemo da vidimo da li će da bude veća gužva, ili nekako pre u halama nekako okruglo je sve, malo je nezgodno bilo da postaviti štandovi, neki delovi su onako bili poluprazni. Mislim da to ovde neće biti slučaj.
Ok, super. Mislim, baš me raduje da vidim to konačno. Baš me jako raduje. Tako da super. Bravo. A kada nisi u gamingu, stižeš nešto da radiš ovako slobodno vreme? Sem kućnih poslova. Slobodno vreme. Volim kućne poslove, by the way, baš. Znači, to me onako ubaci u neki zen. Ono, idu ne razmišljaš ni o čemu. Nažalost ne. Stalno tu seva i grmi. Ali idu bukvalno 3 pesme ono, istovremeno non stop. Ali ne, fora mi je što u tom trenutku nekako se ta fizička radnja povezuje sa nekim tim misaonim tokom i sve zajedno bude kao neka meditacija u pokretu. To mi se sviđa. Mislim, volim da radim po kući baš dosta. Baš sam ono domaćin u tom smislu. Ali ne pokušam da prodam sebe kao supruga sad, molim vas. Reklama čista. čista, realno. Zazam se, dobro. Znači, fora je u tome što kad se toliko nekako ložiš na razne stvari u životu, malo šta dođe ko hobi. Meni je jako teško da odgovorim na to šta mi je hobi. Nemam hobije. Sve što radim je nekako isprepletano i izuvijano zato što ložim se na Playcon, ložim se na audio forum, ložim se na svoj posao u Altfuture-u. Znaš, i sve to kad se sabere i smučka, provesti ceo dan radeći posao, pa onda radeći za audio forum, pa radeći za Playcon, nije osjećaj kao da je neki veliki radni dan, koliko da je prosto ispunjen dan nečime čime si vrlo zadovoljan. Tako da, organizacioni poslovi su mi nekako obavezujući koliko i nisu i to, u tome zaista jako, jako, jako uživam. I to mi je super. Ali mimo toga svega, ajde, ako već nešto treba izdvojiti, obožavam mjuzikle. Idem, dakle, pozorište generalno, tako da često sam na koncertima, na mjuziklima, na pozorišnim predstavama. Ako bi nešto moglo da se nazove možda hobijem, to je to. I bukvalno kad dođe kraj meseca, kada pozorište objave svoje repertoare, ja momentalno bankrotiram. To je ono, karte za ovo. I to nikad ne kupim jednu, nego više, pa onda posle razmišljam koga ću da vodim i tako. Tako da mi to mi je super. Volim pijace, volim da obiđem neke dobre pijace, volim da prošetam, šetam tipa ono po 10 km dnevno sigurno i to jako volim. Tako da mislim da se o tome radi. Volim dosta da vodim računa o tome šta jedem. Nekako, znaš, i da se viđem sa ljudima. Mislim, meni ono, prvo ljudi, pa onda prazna mesta, pa sva ostala zadovoljstva. Pa što da ne počasti sad ovo kao da nemaš hobija, naveo si par super zanimljivih. A znam, ali nekako mi, znaš, kad me pita neko za hobi, kao sen kući i lepi marke, znaš, ili tako nešto. Skupljam saluet. Ja ti skupljaš saluet? Ne. Šta ti radiš? Pa ja gledam, mislim, meni je gaming kao hobi. Zato što studiram potpuno nešto drugo. Šta studiraš? I veterinu. Sjajno, čoveč. Što nema veze, ni sa čim. Divno. Da, kao uvek sam između toga i gaminga ceo život. I pored ta dva, apsolutno nemam vremena ni za što. Eventualno ovde u teretani nekad. Stigne malo da proveš, kao bukvalno. Aha, za kontekst samo ekipa i playa ima teretanu u okviru svojih kapaciteta. I to je nešto novo, zar ne? Da, to su ubacili možda pre 2-3 meseca. Stvarno? Da. I bacili su zato što zaista to neko hoće da radi ili? Pa ja hoću. Ti? Znači napravili su te ja sobu, brate. To. Napravili su za sve, ali ispostavilo se da ja najviše koristim. No, dobro, da, super. Da ne kažem jedina, ali najviše. Znači na veterini si, čoveče. Da. Strava. Završavaš? Da. Jedan ispit mjesto. Ali radim ovdje. Svaka čast. Onda je dobro. Svaka čast. Hvala. Svaka čast. Meni je stvarno žao što mi ovaj razgovor moramo da privodimo u kraju. Reci mi, da li možda poručiš nešto za kraj? Wow, to je uvek najteže pitanje. Ok, ajde da učinim stvar što je jednostavnije mogućem. Pustite da život iznenadi, uživajte u životu, kratko smo ovde, nađite sebi nešto lepo što vas vozi, idite napolje, hodajte, vodite računa o ishrani. I to se ne šalim. Mislim, ovo sad možda zvuči malo banalno. Ne, zaista, mislim. Ono, mislim da ljudi treba da rade šta ih ispunjava i da se bave sobom koliko god mogu. Video igre su strava, ali život je i mnogo toga izvan. Tako da, ono, ako osetite u bilo kom trenutku da vam je nešto previše, konkretno mislim i na game developere, pošto to su ljudi koji vole da dueluju u svojim sobama, izađite malo napolje, vidite malo drugo, pogledajte se s nekim oči, recite nekom dobar dan, nemam pojma, pipnite nešto, neku travu, da, prošetajte malo, eto, tako da
Da, žao mi ako si očekivala neku mnogo pametniju poruku od ovoga. Ne. Što originalnije, to je bolje za kraj. Eto, možda to ima smisla, da. Hvala ti puno, Teodora, zaista je bilo uživanje, čovječe. I hvala još jednom što si došao. Super. I vidimo se na PlayConu. Vidimo se uskoro na PlayConu, yes, jedva čekam, zaista, da. I super stvar radite sa PlayCastom, tako da puno vam hvala i baš je lepa stvar. I vidimo se uskoro. Ja, vidimo se. Ćao. I mi se vidimo tačno za 2 nedelje ponovo.